I pozdrav ljudi, dobrošli u novi video na kanalu. Dakle, ovo je prvi video sa facecamom. Da, snimam opet sa drugarom s Balkana. Reci nešto. Reci nešto. Šta da kažem? Eto, čuli ste ga. Dakle, ja danas imam da otvoram ovaj epic chest. Ali prvo ćemo odigrati 2-2, je li tako? Zajedno. Da, i... Jel imaš ti nešto otvaraš? Ne, meni se otvara silver chest. Pa dobro, onda. Ako štopu imam elektrolize. Brate, znaš ko, ja nisam toliko aktivan s Clash Royale-om. To je razlog zašto nije toliko bilo videa, ali ono. Pa nije ono, izbacuješ videa češće nego ja, nemoj mu zemlji. Pa dobro, brate, ti pauzu po mjesec dana praviš. Pa dobro, nije baš to. Ajde. A dobro, ajde. Jesi 2-2, jesi? Ok. Štopu 1-1 sa 2-2. Da, on najveća fora. Inače, da, facecam prvi. Lepši sam od njega. To znate odmah. Ja ću malo smanjiti patice, ja? I staviti... Ja ću... Izvinite ako se baš lepo ne vidi, možda... Brate, ne znaš šta da stavim. Nija. Zepo. Evo, lepo se vidi. Brate, meni internet baguje. Meni ne baguje, ja sam stavio da mi se vidi. Meni skroz baguje, brate. Ja sam stavio da mi se vidi, oni dodir. Jel se... Jel... Evo ga tek sad. Ok, sad mi ne baguje internet. Izvinite ako je malo... Ja, vidi kao ovaj lik zajebano mnogo. Au, znači ljudi, odmah prvu smo izgubili, odmah. A, boli, boli, ako ovo toliko brzo bude gotovo, odigrat ćemo još jednu pa ćemo otvaramo. Mislim, ja ću otvaram Epic Chest. Ja nisam dobio Epic Chest, ne pamtim. Brate, šta će ti Epic Chest? Dobio si Legendary King's Chest. Da, i dobio sam Mega Knight i Sparky iz njega. Pa dobro. Pazi izbore, brate, Mega Knight. Pa što, brate, Mega Knight na drugom nivou. Dobro, realno, moglo je da dođe nešto gore. Realno moglo. A meni je bilo mnogo bolje. Ja sam teo da dobijem Lumberjack. Ja imam Lumberjack. Ja sam, brate, tati osvojio na level 3 ovog. Elektra. Da. Sam. Bolje je moj, haha. Ne sam je bravo, druže, bravo, druže. Bravo, druže, mi ćemo ovdje izgubimo, druže. No, Simon, niko gdje imam 2600 na Tauberu. Tim Tauberom mi smo njima jedva pipnuli, ono. Jedva smo im pipnuli Tauber. A je balon na... Brate, na moje skičiš tako. Alo, zadno su... Bacili i ovo... A, ugoti smo. Ja. Okej, nešto imamo, dobro. Pa du. Vaso. A? Možda u editu budem bacio onako, znaš kaže, ono, možda pobedim, pa du. No, sigurno ćemo pobedimo, vidi se ono. Pobeđujemo, već vodimo i 2-0. Pa da, već, evo, 3-0, ali još uvek igramo, 3-0, ali još uvek igramo. King Tower ima 2 health. Upa, yes, baci zep. Nemam ga! Mihajlo, spamoj do zepa. Pa sam, brate, imam kartice skupa kod djavo moj. A daj, brate. Dakle, ljudi za malo da smo im unišili. Znači, ljudi za malo imali su 41 health. Bukvalno. Ajde, dodi, što si izaš? Da moj napravim jedan dex. Što se desilo? Pa kliknuo si rematč, pa si izašao. Pa sam ja kliknuo opet rematč i onda smo ušli. Eto. Evo sad mi ne baguje internet, tako da je okej. Meni nije bagovo, nije prošlo. Pa dobro, meni jest. Izgleda ću ja ugasiti, pa friškim došlo sam moguće. Pa dobro, moguće. Ne mogu sam sebe da podnesem. Ako vam se sviđa sa facecamom, ostavite like. I ako vam se ne sviđa, ostavite like. Ovo je bila neka proba, tako zvana. Da, sa facecamom. Ako se sviđa video s facecamom. A brate, znaš što sam provalio? Ja sam, znači, ja drugi...
Drugi video što sam izbacio odmah snimao sa nekim. Prvi. Ne, drugi, to mi je bio drugi. Pa da jest. Aha. Prvi to... video sam i želao sam da snimim. Mislim, ono ipak je prvi video. Izvinite ako malo bude crno negde ponekad, zašto ono? Do sad, zato što nije... Evo, ako ne vidite, ovdje imaju ovaj Goblin Hut level 5. Mislim, ja sam to video tek sada da je level 5. Level 5, to što me čudi. Pa ja sam to tek sada video, brat. Dobro, ovaj lik im, jedan lik ima level 11 ovog Knight. Ja sam u tom videu isto ajdeo ovog Knighta na 12 i potrošio sam 70.000 golda u tom videu kad sam otvarao Legendary King's Chest. Znam. Ja ne znam da li da skupljam pare za Zep. Za Zep. Brate, ja čekam ovog, kako se zove? Good game, samo sekund. Good game, well played, good luck, thumbs up. I ja čekam ovog Magical Archera na... da kupim u shopu, pošto imam 40.000 golda, tako da, ono. Ja imam 44.000. 44.000? Da. Pa, ja ću posle ovog otvaranja imati tako nešto skoro. Tako da, ja ću sad samo da otvorim ovo, pa možemo da odigramo još jedan ili dva betla. Ja sam sad napravio full legit. Ok, ja ću samo da otvorim ovo pa možemo, ok? Dakle, otvaramo crown chest. 641 gold. 4 gema. 31 archer. 42 elitna. 8 bomb towera i 1 tornado. Ja se ponadao kad sam vidio ove archere da će bude legendarno, ali ništa. Jesi provalio bug da se ne vide gemovi? Kako misliš? Brate, dobiješ gemo, ne vidi se. I evo ga epic chest. Baterija mi je prazna. Jedan hunter, 3 princa, balon, 4 klona i balon, please! To, 12 balona, yes! A u srčino jedno. Brate, samo, ne znam da sad imam. Samo sekund. Ja, brate, juče sam imao da kupim 5 balona za 250 gemova. Znači, još malo i balon mi ide, na level 6. Ja imam već princa na level 6. Jesi me to ti invite, jesi. Nego ne znam, šta misliš da posle ovog battle-a kupim i u shopu? Zamisli ja te da dobijem još 10 tamo, super. Ne isplati se. Za 10 balona 10.000 golda, brate. Mislim da se ne pa zavisi da ćeš ti dobiti. Pa dobro, zavisi. Možda dobijem i Lumberjacka level 2. Ko u zna? Epic 6. Da. Mislim što ne. Da, ješ. Pa ja to ako inače, znaš ono. Da, ono, ti si uvijek pozitivan čovjek. Pa da. Ja inače skoro uvek dobijem u Epic Chestu legendarne. I samo sekund, moja sestra me nešto pita, šta? Znaješ ti? Da ću ti, pokazat ću ti posao. Treba je neka pomoć, sam, posle videa ću da joj pomognem. Treba je neka stručna pomoć. Pa ja sam stručnjak uvek. Si lud? Ne! Da me zezraš, Mihajlo, ti ne znaš da... Bum! I eto, soko od Mihajlovog Sparkija. Jesi ti rekao se zoveš Mihajlo? Ono, nije kod da mi pišu imenu akaunta. A da. A da ono... Meni ne piše. Ne znam da sam ja rekao uopšte u nekom videu, ali ja se zovem Vasilije. Sovali. Ne, mrš. Mene svi u školi... Znači, u Srbiji u školi, pošto ja sad živim u Norveškoj, zvali su me Vaske. Ja sam to mom najboljem drugu ovde rekao. Mislim, imam najboljeg druga u Srbiji, u Norveškoj, naravno. I on mi kaže Vaske, pošto sam ja njemu rekao da su me tako zvali drugari. A Vaske na norveškom znači pranje. Pranje? Da, i on me tako namerno zove.
I onda ja njega zovem Huba Buba. Što znači to? Pa to ne znači ništa, brate. Ali ga namerno tako zovem. Fin. Jer me iznervira. Fin, i ovi likovi su nas dokreći i ubili. Ne. Ubi se na sreću. Ajde, još odigramo ovaj jedan draft challenge. Zanimljivo. Ajde. Ja, pa ti si mene pitao, pa ja faci. Jao, nema na čemu. Inače, zaboravio sam da kažem, ali ovaj facecam, što upravo vidite, to sam hteo da napravim, zato što to je specijal povodom 10 subscribera, mislim specijal, ono mala cifra, ali idemo mi lagano do 11. Što da ne? Ajde, Dina. Već kad ne može do 100, mislim do 100.000, idemo mi do 11. Što da ne, to je ko 100.000. Pa da, ko 100.000. Mislim ono, slična cifra. Slično, pa da. Ono puta, ajme izračunaj koliko mi još treba onda subscribera. 90 i nešto hiljada. Loganica. E, aj, stajite, mene neko zove pa se vraća. Mama križa. Ništa, evo sa Vasom. Ja pričam malo s Vasom pa ću posle da... Da posle učim istoriju. Da, super. Pa ništa, imali smo iz geografije. I dobro, pa napiš što sam znao. Evo ga ovako, easy. Ovako. Ja sam pisao Bosnu i Sloveniju. Dobro. Ovako. Da. Eto, ja ovoga. Mama! Ovoga. Mama, da li ga mi je baka namazala nokte? Dobro, vidim da smo... Ma osjeća se. Migalo priča sa, ne znam baš s kim, ali priča. Tako da, ja ću da pričam u kameru. Kako bi bio razgovor, Mikac? Evo me opet, imao sam poziv. Tako da... Dobro, evo ga, još malo i njemu je pao tower. A šta da radim kada sam igrao? Kada sam pričao? Šta da radim kada sam igrao? Padam u tower, šta da radim kada sam igrao? Ok, ovo je kraj, Mihajlo. Izvijek. Prekino sa snimanje. Ok, ja nisam. Halo. Evo ga, pobedili smo ga. Ovo mi ne treba. Kaži nesreću, sve mi upropasti, da. Je li to Aleksa? Nego, ko će drugi? Super, dakle, ljudi zove ga neki naš drug. Tako da... Super! Dakle, ljudi, to je to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Pa i...